Topli dog, gospodine Stojanoviću, spava pravim zimskim snom. Usnulo selo, malo ljudi ima. Do juče već bila je jako teška situacija s obzirom da put nije bio prohodan, ali danas je potpuno drugačije i vi ste iskoristili priliku da meštanima donesete neke neophodne namirnice. Tako je. Pa, kao što ste rekli, ovo je zakasnila zima. Slobodno možemo da kažemo da je zima u Topli do došla tek juče. Juče je tek pao neki ozbiljni sneg, 40 santima snega je palo, bilo je hladno, a kao što vidite danas je već potpuno druga situacija. Danas je temperatura u plusu, sneg se, ja mislim, već upola otopio, a kao što možete da vidite, put je prohodan, čist. Zahvalio bi se komunalcu koji je u rekordno brzom roku očistio put i omogućio da se saobraćajnica opet bude u funkciji do Toplog dola. Isto da iskoristim priliku da se zahvalim i ljudima iz elektrodistribucije koji su isto u rekordnom roku sanirali kvar koji je naneo težak sneg na dalekovodu. Što da vam kažem, vidite, selo Topli do sad ima vrlo malo stanovnika, mi smo ih obišli, svakome smo doneli šta treba. Nismo znali da će tako brzo da bude očišćen put, pa smo se juče čuli. Ja sam juče doterao jednu turu hranu, pretežno točno hranu za stoku. Danas smo doterali, ja mislim da smo skoro svim kućama, svim domaćinstvima doterali kome je šta bilo neophodno od lekova, hleba, zejtina i sve šta im je neophodno bilo za život. I ono što, eto, i u razgovoru sa ljudima, sada kada sam razgovarao, ističu da je put problem. To ste vi ukazivali ranije, sada jeste. Ljudi su se angažovali iz komunalca, iz gradske uprave, put je očišćen, ali ono što je važno, da ta saobraćajnica stalno bude u funkciji i na kraju krajeva lokalna samouprava je preduzela odgovarajuće mere da ovaj putni pravac bude saniran. Tako je, kao što smo rekli pre neki dan, lokalna samouprava već radi na tome, radi se projekat, očekujemo da se to završi, uzme se izvođač radova i da se krene u sanacijom puta, onda će to već biti potpuna neka druga stvar. Topli do će oživjeti onako kako je nekada bilo, turisti će dolaziti u što većem broju, ljudi će smeti da dolazi i leti, i zimi, i danju, i noću, i neće više imati ni jedne prepreke, a Topli do će biti opet ono živo selo koje je bilo pre popravke puta, pre problema sa hidroelektranom. I to je to, nemamo. Mi smo i ranije razgovarali o ono što je dobro. To je ta pokretačka snaga od vas mlađih. Vi ste na čelu saveta mesne zajednice, imate svoje planove, svoje ideje i to treba realizovati. Tako je, pa mi smo ove godine, mi od ove godine pokušavamo da uradimo neki ozbiljniji posao i nadamo se da će taj trud koji planiramo da uložimo da se vidi tek za 2, 3 ili 5 godina. Topli do je uglavnom selo sa malo stanovnika koji žive ovde, ali svi njihovi potomci koji su u gradu, koji su mlađi, a svi smo se skupili u, slobodno mogu da kažem, u neku zajednicu i svi radimo na tome da selo oživimo u nekom narednom periodu. Svako će da da onoliko koliko može, svoj doprinos. Pomoći će nam tu neki ljudi koji nisu iz Toplog dola, ali vole Topli do, dolaze redovno kod nas, posećuju nas. Šta da vam kažem, kad su ljudi jedinstveni i složni, onda se tu vidi napredak. Mislim da će tako biti i sa Toplim dolom, da se reši put i mi posle toga previše ne tražimo. Ne bi bilo loše da se sredi put od Toplog dola do Babinog zuba, to bi bio onaj pravi pogodak što se tiče sela. Onda možemo slobodno da kažemo, kao što neki već turisti kažu, da od Toplog dola možemo da napravimo neki mali Monte Carlo.